Jel može? Može. A možemo? Kako da krenem? Ajmo ovako. Evo ovako. Zahvaljujem. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite nedeljni pregled, dakle slede događaje koji su najvažniji za nedelju. Ma šta vo se... Stani da se skoncentriram. Poštovani gledalci televizije 5, dobroveče. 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 Neka hvala Petronijeviću. Joj, ne valja, moram ovo ponovo. Ti ćeš najaviti, verovatno. Ja mogu vam postaviti pitanje, možete vi da krenete odmah. Može, možeš da me najaviš, da si gde si u školi, ono je tako, može. Kako izgledam, jel okej, okay, kosa, sve? Kaka mi je kosa? Kosa, dobro. Kako nije, izvini, molim te. Še fali moje kosijani, viš da sam se začljala što bi li ja rekao. Jesam lepa? Imam žvaku. Ja treba da se odreknem svega u životu za 10 minuta što čitam info. Na šta ličim? Baš sam kao neka rumenka. Ma nemoj. Izvini, gospođo, ali zasmejavajmo. Krećemo s ovim servisnim informacijama, ako išta možeš od ovoga pokrimi. Da. Zna neko kako misli. Čekaj, ovako, ajmo. U toku. U toku, ovaj mi se smeja, aj molim te kumrs. Ma ne mogu da verujem, stvarno ne mogu da verujem. Tako je, Ana. E sad Radovan o... Ajde, Rali, izvoli. Ne da su svetovima. Dragaća, ne mogu. Hvala mi sunce smeta, mogu ovako, stvarno. Znam, znam, okej je, ne kukam, ne žalim se, radim. Što ti držimo? A ubio ga. Bla, le, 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 le. Mišice moje, moj, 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 moj. E, ajte ponovite, dođe ovo. Ljudi, ljulja se ovaj, hoće da padne. E, ovo totalno bez veze snimam. Pa, ja više volim da pitam ovako direktno, znaš. Pa, budi iskren, to i tražim od tebe. Ništa mi drugo ne treba. Pa, mi kud misliš kad izađemo odavde? Ali dobro, dobro je sve bilo. Oni niste vi ovde, niste vi, pa ja kažem pa dobro. Oni se uplaši. Uplašiše se ja onako da istrčim iz kola. Niste vi za ovde, rekao dobro. Nećemo ovo izbaciti kojih šiša. Kad bude bio vreme plov, mi ćemo staviti. Tome, nemoj pitati ništa, ćemo ti povlačiti reklamu i pustit ćeš na televiziju. Da ponovim ili je dobro bilo? Ne bude li valjao info, čitaš ga ti, zapamtiš šta ti je Dragina Čmenica rekla 25. februara. Što to diraš čoveka, šta to ti sad odmah? Iziđi de napolje. Namestam. E pa dobro onda. Ne čujem ništa od ovoga, šta tebe još? Ako ovo ostaviš za novu godinu? Gujo, kamene, tužit ću vas. Sve ide za nam. Tužit ću vas. Ma zašto, kolega? Reći ću, oni me zloupotrebljavaju, snimaju moje noge. Tamo zavija. A znam kako treba da radim, ali nemam funkcije u organizmu. A? Peter. Miša. Fantastic. Miša. Majstor Miša. Ne mogu snima, ovaj mali se. Molim. Mobilni telefon mi daje curu svaku. Mobilni telefon, sa njime se dičim. Pustit ću antenu da na njega liči. Ajme, ovo ćemo da presečemo, samo da imam kako sam i ja krestio. Znači, sa temom, znači, nastavljamo dalje. Voleo bih da vidim čoveka iz prethodne vlasti, u ovoj vlasti ili nekoj buduće, koji će moći da ode na Sušičko vrelo i da svojim autoritetom kaže algama sklonite se, nemojte da idete u Sušičko vrelo. Bitno mi je kad si ti kompetentan. Nemoj samo komentarisati, učuti nekad malo.
me da snimiš. Obaveštenje ste dobili, koje čitate, dobro. Ma koji mi? Mi smo dobili informaciju, alo? Tornik. Jer Tornik? Tornik. Tornik, valjda. U planinskom centru Tornik. Tornik. Joj, koji ste vi ludaci? Jo bož. Prekini da tamo. Izlazi da tamo. Tornik. U planinskom... A ne znaš, a? Aman ti Bogu, čuti, pusti me da se skoncentrišem, bre. I onako nemam, pluća su mi uništena. Jao, lako je za masku, nek šta ću za glavu, Bog te nije video. Joj, ne valja, moram ovo ponovo. Čuvanje fotelje ne znam šta znači. Ostavku nisam dao, niti ću je davati. Pre toga nema potrebe da dajem ostavku, niti ću je dati. Odlično, te volim. Jel možemo iz početka, zašto sam izborala ovaj jedan deo? Hvala Gospodu Bogu. Ja stojim sa ubeđenjem to da ćemo to mi naći na pravite. Kafu mi draga i speci, baš koga je draga dušo za tebe. Da bome, jel može dalje? Zahvalim građanima na plebiscitarnoj podršci. Kade? U nedelju i očekujemo na lokalnim... Hoću što neću. E, leti mi nešto. Pa šta ću? Pa je li nije u kadru? Ako izleti, prati ga. Pa stvarno leti. Pa šta da radi? Pa leti mi oko glave. Pa odi je ubi. Ali stvarno preleće, pa vidjet će se, neću čitam dnevnik 5 puta zbog mušice. A mušica leti. Šta ovo pravim umjetnost od vremenske prognoze? E, ajde Zlatiću, nemoj samo... Bio je ovo Info5. Hvala vam na pažnji i poverenju. Pratite nas i u... Šta s***em? Eto, toliko o toj temi. Vi sa televizije, aj sad idite, radite dalje svoja posla. Za televiziju 5 sa krova autobuske stanice. Time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, motivational.